Ja sam. Mogu ući. Ne možeš ući. Pa voliš da leti, sad ko idiot. Joj, kako si go, ja govno tako poput tebe nikad nisam srela u sunče. Pa vidiš da idem za tobom ljevo i desno. A neka ideš govno. A nemoj mi se derat probit ću. Išla sam i ja za tobom sranja kad napravim, išla sam i ja za tobom. Govno, jedno. Pa ti poenta da ideš sad, da se okrećeš, da se ko dijete ponašaš, da odlaziš, da mi vjeleniš. Dijete si ponašao da cijelom spavaću s sobom, ti kažeš karat. Samo te karat... A ne, ja ne znam više šta da kažem, ja se više svađat ne mogu. Pa ne kaži ništa, ne govori ništa. Ja se ne mogu više svađat, ja ću obolit na živicu. A ja ću! I ja ću isto, nemoj misliti ako ti lupiš šakom da neću i ja proći kroz nešto. A jebote Bog, jel kaže... 130 kila. A čekaj, jel bolje, kad sam već to rekao što sam rekao, jel bolje da sad stanemo ili da nastavljamo? Jesam došao u izolaciju, rekao, aj daj da legim. Ajde, došao prvi put i mi rekla marš, ja otišao, vratio se za 40 minuta, ja lego, rekao, kreni se, ajde, dobro, otićemo daleko, otićemo kao uvijek dalje. Jesam, aj stanimo sad, evo, aj stanimo ovog momenta, stanimo, ili da idemo dalje, da nastavljamo. Evo, ima li kod tebe stajanje ili je kod tebe dok ne dovedeš i mene i sebe do totalnog ludila? Jel bolje stat na marš u pičku materinu, na jebanju, na jeboti pas mater ili da izgovorimo jedno drugome ne znam šta? I da se desi ne znam šta. Jel ima nekad kod nas da se desi jedna uvreda, jedna ljutnja, jedno bilo šta i da za pola sata sad se riješi? Nisam ti rekla težu reč od marš. Nisam ti rekla težu okay. reč. Okay. Ti meni, šta si ti meni sve izgovorio? Ja ne mogu da se oporavim. Ja ne mogu da se oporavim i ti opet na sve to. Ali druže, na šta je problem? Sto puta si ali do... druže stani moj. Da završim, ali... druže. A na šta je stani problem? Stani druže da ja što završim. Što ja tebi ne kažem ništa dok ti ne, dok ti ne ukrstiš oči i ne počneš meni šizofreniju, ja tebi ne kažem ni jednu lošu riječ. Ti kad počneš meni šizofreniju, aroganciju, bezobrazluk, meni prođe slika svega ispred očiju i ja kažem kako tebi ne... Kako meni ne prođe slika? A ne, kako ti ne prođe? Kako meni ne prođu slike tebe? A šta, evo šta je sad rješenje? Evo recimo šta je rješenje? Jesam došao opet, jesam ti prišao? Jel dolazim, jel idem za tobom, jel idem u WC, jel idem za tobom u kuću, jel idem za tobom ispred izolacije, jel idem, jel ja ne znam, oš da se porodim, da kokoš u ekonomskom, da jaje snesem. Ja ne znam šta. Evo, jel mogu smiriti, jel te mogu zagrliti, poljubiti, jel ti mogu reći neku lijepu riječ, jel mogu zaspati s toga, jel mogu bilo šta promijeniti. Ili da se nastavljam. Jel da sad počnem pičkarat, razbijati, ili šta je tebi dokaz bilo čega u životu? Ne znam, nemam snagu, dignut ću ruke po 158. put. A ne znam, ja nemam, a nemam živaca. A ko ti traži ruke? Šta ko me traži? Ja ti tražim da mi držiš ruke, jel? Ti ćeš dignut ruke. Ja tražim tebe da ti budeš, jel ja tebe molim da ti budeš sa mnom. Kako to misliš? Ne razumijem. Kako ti misliš dignut ćeš ruke? Dignut ću ruke od našeg odnosa. Koliko? 100.000 puta. Šta i? Šta? I jel te boli kurac? Jel te boli kurac? Jel ja tebe držim za sve? A čekaj, jel te boli kurac? Jel ja tebe držim? Ne, drži nikad niko nikoga. Ti si rekao dignut ćeš ruke, nisam ja. Okej, ne drži niko nikoga. Jel te boli kurac? Jel ti sve jedno? Jel ti isti kurac? Ti kažeš dignut ćeš ruke. Da, sve jedno mi je. Ne, ja ne molim nikog na ovom svijetu, pa ni tebe. Pa dobro, evo znaš, ti ne voli. Evo ja tebe, evo ne ja. Ne moliš. Evo ja, ne veliki, moliš. Filip Car. Ne moliš. Jednu seljanku, idem za njom. Vam te, tam te. Odlazim, dolazim, branim, ne znam šta. Ona me razluđuje. Vidi da sam ranjiv, da sam gotov, da me može dovesti do svega. I ona me, samo me zna, ti jedina znaš točku. A kako si ti, Đukelo, samo ranjiv? Gdje ćeš mene dovesti do ludila? Kako si ti samo ranjiv? Kako nemaš u sebi te empatije. Ali evo ja i dalje se raspravljam u jebenom WC-u, ali ja sam došao u izolaciju nakon, eto desila se rasprava, ali ja sam došao jednom, bio sam otjeran, otišao sam da se smiriš, došao sam drugi put. Scena, psihopato, makni se, ovo ono, pa izlazi van, pa ja napolje, pa daj, pa nemojmo, pa ja, pa do kreveta, pa ja, daj molim te, sjedi, lezi jebom. Evo mene i u WC-u, ja i dalje molim, ali ti i dalje ćeš mene, ti ćeš mene natjerati, ti ja jebe mamu sad, ovdje, razumiješ?
ko tebe, jel tebe neko drži, jel ti ovo, jel ti ono, ti si mene natjerala u sve. Ja sam tebe molio ovako, nemojmo se raspravljati, nemojmo se raspravljati, dovešćeš me do zla da ću otići, da ću napraviti nešto. Ti si govorila da te boli kurac. I tako svaki put, i tako svaki put, i tako svaki put. I tako svaki put. I tako svaki put. Evo ja ti sad kažem, odi lezi sa mnom. Odi lezi sa mnom, evo ovdje. Ja ti sad kažem, idi lezi gdje si krenuo da legneš, a ja idem u izolaciju. Eto. I šta sutra kad se probudim? Ništa, idem da spavam. Idem da spavam, ne mogu više da slušam te tvoje bajke. A koje? Ne mogu da slušam ti moje bajke, o tvom ranjivom životu, o tome kako... Ali ne bi ništa slušali, ne bi se raspravljali da nemaš to bezobrazno ponašanje u jebenom krevetu. Di ja, ja slušam, a di ne vidim se, dve glave sam već odogledala. Pa nemoj me jebat u mozaku, ti pojela si mi mozak na kašiku. Prodrijela si mi mozak. I roviš i dalje mi ga kidaš, vidiš da nisam dobro, da sam nervozan, da sam bijesan, šutim u krevetu, ti mi bez ove... Ja kaj ja izbjegnem i ti opet bezobrazno, ja normalno poludim, kažem nešto. Ali okej, okay, ajde, bude mi žao, ajde, stani, neće se raspred, neće se... Dođem jednom, dođem drugi put, krenem za tobom, šta ti hoćeš? Ja trebam, da se razapnem ko Isus. Znači ja trebam kad ti mene uvrediš... Poniziš me najstrašnije. Ali jel nije poniziš? Ja, stani da završi. Ja trpim poniziš. Mogu ti nešto reći? Onda ti trebaš da dođeš. Jel ti mogu nešto reći? Ej, nisam tako, ja večeras trpim poniženje od 10 do 4 ujutru. Trpiš ti poniženje. Od 10 na večer do 4 ujutru. Na svakom uglu. Ja sam juče trpila poniženje. Slušam, na svakom uglu. Ja sam juče od tebe najstrašnija poniženja trpila. Šta je meni, Bogu te jebao? Šta je tebe? Šta je meni? Šta je meni? Šta je meni? Šta je meni, Bog te jebao, drag? Šta je meni, jebo mi, fuck, mater, šta je meni? Mi se u cijelom ovom životu. Šta je meni? Šta je njemu? Šta je meni više? Šta se deriš? Šta je meni? Dobro, stani, ej, alo. On stane i pita šta je njemu? Šta je meni posle svega? Aj, stani. Aj stani, jebote, Bog te jebo, dragi, jebote, Bog. Jebote, Bog kad mi te dovede na put. Jebote, Bog kad mi te dovede na put, te jebo. Ali to je to, to je to, ide dalje, dalje, ajmo dalje, ajmo dalje. Ajmo sjesti ovdje i svađati se do 5 popodne. Ajmo, aj kreni. Aj kreni, Bog te jebo, dragi, ne možeš zaustaviti, ne možeš smiriti, ne možeš. Ne možeš zaustaviti, ne možeš smiriti, ne možeš doći, reći, aj, nema veze. Ovo je patnja, ovo je najveća muka koja se može meni desiti u životu. Koje je meni ovo, ja ne bi najveće neprijatelju poželio. A to je to, samo on, samo sebe, ne vidi mene, kroz što prolazim, ne vidiš me, govno, da se raspada. Kako vidiš samo sebe u svemu? Evo mogu ti nešto... Kako dok me ne dovedeš do nervnog slava, vidiš samo sebe? A evo zašto se mi ja i ti sad raspravimo... Zašto moj... si govno, ne mogu tek tako da mi kažeš takve reči, dođeš u izolaciju i kažeš nije ništa. Ali ja mogu nije da se izdereš na mene. Izluđuješ. Ali se mo... jel mogu ja da se izderavaš na mene u krevetu bez ikakvog razloga da nisam jedan ton povisio? Joj. Jebe mu majku, ne znam, evo ne znam, evo ja sam kriv, evo ja sam kriv za mnoge stvari, ne znam, ali ti ne, ja, joj, ja ne znam. Joj, tako kurvetine, prođeš je kroz život. A jebe mu majku, kako niko ne može s ovom zlatnom ženom, tako, ni prijatelji, ni drugovi, ni partneri, ni niko ne može s ovom ženom. Ona je nezadovoljna ni sa svakim i svako sa njom. Joj, skloni se od mene sa tim šugavim riječima, skloni se od mene da te ne vidim. Idi, nađi sebi najzlatnije na svijetu što postoji, ostavi ovo zlo da se raspada, jer se raspada i nije ti dovoljno, hoćeš još i još da me ponižavaš. A što pričaš? Čime da te još, ponižavaš? Još, prijatelj. A čime da prijatelji te ponižavaš? Prijatelji, kaže zlatna žena kako nikom ne valja. A da, ne znam. Jebo li vas ova zlatna žena kome nikad nikom nije valja? A kome pričaš? A kome ti kažeš kako nikom ne valja? Naravno da nabrajaš govno kojem sam dala svoj život. Koga drugog nabrajaš u to? A dobro, možemo sad stati? Kome? E, možemo stati, evo ja te molim ovako, možemo stati.
Evo, jel možemo stati? Jel bilo ono u sobi potrebno? Okej, nije. Okej, izderala se, okej, uvrijedio sam te. Okej, pričao sam, okej, drugi put sam došao, okej, treći put, okej, u WC, okej, van. Evo, možemo sad stati. Evo, može na ovome ostati? Evo, može na ovome ostati? Evo, možemo ne ići dalje? Evo, možemo se ne raspravljati dalje? Ne vrijeđati dalje? Ne razbit nešto? Ne pljuvat se, ne vrijeđat se, ne bilo šta, jel možemo jednostavno stati? Evo, zapali još jednu cigaretu, jel možemo leći? Okrenuti se svako na svoju stranu. Zajedno, ne znam, hiljadu puta sam ti rekao, okej, i posvađamo se, ali da imamo neku granicu. Jel znaš šta će se desiti? Hiljadu loših stvari u toj jednoj svađi. I opet ćemo mi morat snositi posljedice tih stvari. Mi ćemo leći zajedno, mi ćemo se probuditi zajedno, mi ćemo jesti zajedno, mi ćemo se ustati na novinara, na voditelja, na gledaoca, na bilo koga i morat opravdati sve to. Evo, možemo stati. Jer svaka moja daljna rasprava i daljna riječ će izazvati tvoju iduću i tvoja moju. Ti ćeš mene navesti da te uvrijedim, ja ću tebe navesti da uvrijediš mene ili da dobiješ živčani slom. Jer možemo jednostavno stati. Zato sam došao i legao pored tebe. Već sam legao bio u tvoj krevet, već mi se počelo spavati, razmišljam. Pa nije lijepo, eto, da ju ostavim da sama spava. Da misli da me boli kurac. Doću, ponizit ću se ako treba, iću za tobom ovako. Da ti dokažem da mi je ili žao, ili nije mi sve jedno, ili volim te, ili kako god uzmeš. A govno, ti si planirao da ostaneš i prije u tom krevetu. Ti si mene večeras po zajebanciju rekao da ćeš ostati tu. Ti si rekao to govno jedno. Da ti želja da spavaš, idi spavaj. Idi spavaj. Nemoj mi se igrat s mozgom više. Govno planiraš sve unaprijed. Kažeš, ja ću ostati ovdje da spavam. Šta je smiješno? A šta je smiješno? Što mi se smiješno? A što sad prebacuješ kao u ozbiljnost da smiješno? A šta ti je smiješno? A nije mi smiješno. Nije mi smiješno ništa. Nije mi smiješno ništa. Smiješno mi kako ti, šta, kako ti rezimiraš stvari. Kako ti u momentu, kako mi ne... I kako dvoje ljudi... Kako ti govno jedno staneš kada gledalo i kažeš sam sebi što ja ovo, što ovo meni treba. A kako ne kažeš govno što ovo ženi ovoj treba, šta sam mi sve uradio. A što i ova žena ne kaže što meni ovo treba? Ova žena je zbog mene izgubila ajmo najviše dostojanstvo i ponos i sve jer je meni prelazila preko mojih sranja. A neka ja nisam prešao preko ničeg. A govno jedno ko ne kaže da nisi ti, ja ti pričam za sebe sam. A ja kad pričam za sebe ti kažeš, a ja... Preko čega si mi prešao? Preko onog, ne mogu ni ime da mu izgovorim, i sad preko ove situacije preko koje nisi prešao. Nisi, ja sam tebi prešla. Ti mangupe jedan, koristiš, ja ne znam kako si ti prije sa drugim ženama, ali kako čujem iz ovih priča, ali ti nisi baš slavno prolazio ni tu, niti se pokazao nešto kao slavan, divan i bajan. I ne znam ni ja kakav. Ali eto, kažeš, do žena je, nije do tebe. Okej, evo imao si veze prije. Kako navedeš nekog na takvo zlo i onda izvlačiš sebe? Onda izvlačiš sebe i govoriš da nisi ti kriv. Kako dođeš i kažeš meni, neću više nikad, pa ponoviš to. Kako nemaš to u sebi? A vidi, ne možeš, 100 puta sam ti rekao, ne mogu biti samo ja kriv, ni samo ti. Uvijek smo oboje krivi. Dvoje je potrebno. A ne možeš mene za svoja govna koja ti praviš ovdje kriviti. Ne možeš mene kriviti za izvlačenje iz kreveta. Ne možeš mene kriviti kad te pribijem u zid, kažem stani, ne radi nam ovo. Ne možeš mene kriviti što nastavljaš. Ali evo ja sad idem za to i kažem... Ja tebi sada ustanem da lupim šamar, ti bi meni jebao sve po spisku, a kažeš lupi mi šamar. Ja više s tobom ne znam kako... Pa bolje nego da mi te kanđe zabiješ u facu. 2 puta si me i ti izgrebala. 1000 puta me ulovila za vrat, 1000 puta mi stavila nokte na lice. A što? Što? Iz čista mira. Nisi iz čista mira. Što kažeš da ćeš jebati mene i moju mamu na finalu? Ali evo ja sad stanem, Bog te jebo i ti nastavljaš, a ja idem za tobom i dolazim ovdje da se ne bi nastavljalo. Ali ti i dalje. Ja sam otišla iz spavaće sobe da se ne bi nastavljalo. Ja sam otišla iz spavaće sobe kad si rekao karat ću te, samo ću te karat. Pa ne, ja ne znam šta da kažem, meni je bolje da jedemo, spavamo, imamo seks i samo da se kleberim. Ha, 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 ha.
Jel ja šta god kažem, ti ćeš imat na to drčnu reakciju. Čovjeka, ja to više ne mogu podnijeti. Čovjek ga večeras pita, ostani, kaže, ne, ovo moje sestri ne može da se desi. E, čovjek ga pita objektivno, ga pita, ne pita ga subjektivno. Ne, čim se poredi moja sestra u bilo aha, koje poređenje. Aha, tvoja sestra! Da. A što sam ja manje vrednija kao nečije dijete i nečija sestra od tvoje nisi sestre? Manje moja sestra je najvrednija za mene. Za tebe! A ja sam najvrednija za svoje, koji nisu ovdje da me zaštite. Pa ne znam. Znaš? Neću da ulazim u to. Nećeš. Nećeš da ulaziš u to. Nećeš. Što ja poređivati će meni neko bilo ko, ja čim čujem da se meni poređuje sestra, ja odmah kažem, tako, tako i tako. Normalno da je nenormalno situacija koju sam na tebi priredio, riječi koju sam ti izgovorio. Nećeš, jer ti mene ne gledaš očima da me voliš. Ja sam za tebe niko i ništa. Ja sam za tebe onako, kako sam rekla, seksualni predmet u kojem ti je dobro i to je sve. To je sve. Jer ti da mene voliš, ti bi stao danas i rekao, da, nije lijepo, naravno da ne bi želio ni jednoj ženi to da se dešava, ne znam šta mi je bilo, što sam to uradio, ja nisam neću više rekao. Nikad. A nisam to rekao. A ne ovo, i sad ovo kao, moja sestra je najvrednija. Svi su svjesni da je tvoja sestra ili bilo ko u tvojoj porodici tebi vredan, ali ne možeš ženu koju kažeš da voliš. Što se deraš? Ne možeš ženu jer koju znaš, kažeš normalno da voliš, da je toliko omalovažavaš. Ti si za mene isti. Ali ta žena koga ja god kaže da voli. Ja te volim, ali ta žena da li koga bilo moj brat pored mene, moj otac dobro, ili bilo koji, ja dobro volim tebe. A djevojko, ti koga Govno god kažeš da ga voliš, bolje da kažeš da ga mrziš. Bolje. Bolje. Bolje, vjeruj mi. Vjeruj mi. Jel ti koja ti kažeš da mene voliš mi toliko, ti ta... Evo, to je sve, ali šta god kaže mi poniženje. Šta god kaže mi poniženje, bolje da lažem. Jao šta si napravio od mene. Jao šta si napravio od mene. Ja sam napravio. Jao šta si napravio. To je to, to je to. Ja sam napravio, ja sam napravio, ja sam napravio. 100 puta izgovorena laž postaje istina u mojoj glavi. Šta si napravio, šta si napravio i onda i dalje, i dalje. I danas sam rekao Darku, da bi ispravio neke stvari, ja napravim najveći kanalizacijski otvor i od sebe i od tebe. A u biti hoću pomoć, hoću ispraviti stvari. A ne mogu, ne da mi, ne da mi. Ne da mi, vrag mi, ne da mira i ne znam. Eto, sve sam danas rekao Darku, onako zaista kako mislim. Ništa nisam lagao. Šta mene čeka u životu? Šta mene čeka posle izlaska odavde? Ovo ovde treba da mi bude, treba da mi bude cirkus Colorado. Cirkus Colorado, šta ću morati da preživim?